Prvo prigradsko pozorište Puls teatar iz Lazarevca svakog mjeseca pažljivo bira repertoar za sugrađane. Tokom aprila za ponedjeljak 12. april u 18 časova planirana je predstava za tinejdžere Strahinja. Za najmlađe Mudro prasence odigrano je večeras od 18 časova. Ukoliko ne bude promjena zbog epidemioloških razloga, najstariju publiku će 28. aprila 20 časova nasmijati predstava Epitaf. Ovog mjeseca smo, kao i ja mislim, mogu da kažem i prethodnih, bacili akcenat na predstave za decu i mlade i na kome. Je prosto publika se uželela i zabave i smeha, svima nam je to potrebno, tako da smo odlučili i ovog meseca da postavimo na repertoar jednu dobru komediju. To će biti pozorišna predstava Epitaf 28. aprila u 20 časova. Naravno, ja moram da napomenem da je sve to moguće, da je podložno izmenama u smislu satnice ili prosto pratimo situaciju, ali plan je da predstava Epitaf bude na repertoaru 28. aprila u 20 časova. Tu su i predstave za decu Mudro prasence i predstava za decu i mlade Strahinja. To bih posebno napomenula jer je trebalo da Strahinja igra prošlog meseca, ali eto, bio sticajem okolnosti na repertoaru baš u onom trenutku kada je bilo zabranjeno da pozorište igraju, tako da 12. aprila, ponedeljak u 18 časova, pozorišna predstava za decu i mlade, za tinejdžere, Strahinja. Po romanu Jasminke Petrović, ovo je najstrašniji dan u mom životu. Puls teatar učestvovaće 14. i 15. aprila na festivalu za decu Mali Joakim, koji se ove godine održava u Gračanici na Kosovu i Metohiji, rekla je za portal geminfo.rs pomoćnica direktora prvog prigradskog pozorišta Maja Sofronijević. Takođe imamo u planu i gostovanje u Gračanici. To je festival predstava za decu i mlade Mali Joakim. To je zapravo prošlogodišnji Mali Joakim koji je trebalo u novembru da bude održan, pa je pomeren za sad, tako da 14. i 15. aprila smo u Gračanici sa predstavom Srebrni car. Predstave se izvode u skladu sa merama kriznog štaba za borbu protiv epidemije koronavirusa uz obavezne maske za lice, dezinfekciju ruku i redukovan broj posetilaca. Sve je naravno u skladu sa preporukama i sa svim onim što mora da se sprovodi kako bismo svi bili bezbedni. Sale su, naravno, određena su sedišta koje mogu da se koriste, dezinfekcija, obavezna, maske, tako da bezbedni smo svi i možemo da uživamo u pozorištu. Glumci Puls teatra uveliko rade na pripremi tri predstave i jedne plesne etide. U pitanju su dve drame, Rehnic i Trenutak pre zasićenja, i jedna komedija, duodrama, u režiji po tekstu Monike Romić.